Ja ne znam da si ti do ovu kotu da Austriju cijelu, ja bih rekla, nosi Austriju, samo ostavi kravu, matere mi moje. Eto, gledam u te ko u dva oka svoja, a i u njiha koji su mi doveli, vidiš ti šta je čovjek uradio za me. Nešto više od dvije sedmice ovdje smo bili i snimili smo jednu tužnu priču o Nani koja živi sama, koja se kupa zapravo vani i hladnoj vodi pereveš. Danas smo ovdje povodom jedne lijepe pozitivne priče, zapravo prilika da Nani, ona je pored svega toga što je u kakvim uslovima je živjela, ona je samo željela, imala jednu želju, a to je da joj se kupi koza. Ipak Nana je dobila mnogo više od toga. A o čemu se radi, saznaćete ubrzo. Selam Avdija, kako ste? Evo da se dobro pozdravimo. Krava je tu, je li tako, u kombi? Evo Avdija, prije nego što mi kravu poklonimo Nani, da se malo poznamo sa vama, da nam se predstavite, kažete odakle ste. Ja sam Avdija Halilović, ja sam iz Sapne rodom, živim i radim u Austriji. Uh-huh. I kad ste ugledali apel, jel tako, na naše televizije? Kad sam pogledao na onu, gledam ja vaše pretežno, vaše emisije, i eto, tako. Mnoge sam gledao, eto, tako mi ona pripala, hajde, pomognem. I ja sam, sa moje pare, drugova sjeli, neko tako nije na takvom situaciji. Mi smo nas 10-12 iskupili za čas i tako da sam riješio, uzeli smo i kravu, ostale 100 eura još viška. Da sam mislio da je manje, ali ispalo je više, ali paše sve. Sve, glavno, sve paše, ja sam platio, sve ima i njom još 100 eura i tako. Svaka čast. Za koliko dana je to prilike bilo? Pa ja sam vas gledao prije do 15 dana. Ja sam riješio da idem kući, iskupio. Sam došao kući, nju nazvao, moraš da hranit, kada je mogo, moraš uzeti. Rekao, ne boj se, i tako da smo to uzeli. Ja jučer uzeo. Aha, znači jučer je to? Jučer tražio sam, teško naći daš da to paši, da to nije nešto veliko, da nije malo, da se je tak litara mlijeka. Uglavnom ova, uzeo sam ovog druga poznatog čovjeka i ja mislim da je Stevana dva mjeseca prilike. Znači da bude i prinova Nani. Pa kad bude prinova Nani, mora neki odmah prodao, on ima svoju kravicu. Da može imati. Ja. Kako je krava, je li mirna onako, sad znam evo da će se Nana pa nako je pomirna, ja mislim da je pomirna, mora dok se malo da upoznam, ja ne znam, ali vidi on jutro su bacili sve. Bacio sam malo, uzio sam i sjera, malo i hamura i tako da ima za početak. Da ima za početak. Ja. Pa evo ovako, predlažem eto da izvedemo kravu, da obradujemo Nanu i da poselamimo i pozdravimo Nanu. Ja, moram. Hoćemo. Koliko ste platili pravo? 1300 eura, 2600 maraka. Dobra je maša. Selam Nano, kako si nam? Aleikum, selam, jeste li dobro? Evo dobro smo, kako si ti? Evo ona cura moja što je mene snima. Jeste. Maša, ljubi vas Nana. Allah vas sačuva ako Bog da. Bog vam dao sve najbolje. Kad ima dobrije ljudi, kad ima naroda. Isto da ste mi dotjerali cijelu Bosnu,
cijelu Bosnu da sam dotjeral. Hvala vam, zdravi živi bili. Evo Nano, Avdija je sa svojim prijateljima odlučio da vas obraduje ovom kravom. Kaže, krava je ste, onako, Bog daje. No, samo je lavdano. Nana će njoj. Imam ja nju gdje, a ima i ovaj čovjek meni pomogni. Pa ću ja. Ja ću nju srihtati, sred tako i hraniti. Nemojte sikirati. Neću. Ja sam tebi zvao i pitao. Moraš ništa, ja. Kravici, kaj ona mora. Hvala vama visoko. Nek vas Bog daruje sa lijepim životom. I tebe. Eto, vas sve. Nana, ja sam čula da ste vi i kozicu dobili. Jesam Allaham. Jesam Allaham i velikoga. Dobila sam. Kozicu sam dobila pravo. Ako hoćete, neko izvede vam. Može, eto, da vidimo. Ako hoćete, pa da snimimo. Eto, ako hoćete. Da si itak litara dnevno imaš mlijeka. Može. Eto, znači baš sa ovaj. Znači, ovo je dobra rasa s uzmem mog jednog prijatelja. On je šumar. I on me ne bi nešto utrpao. Zato kaj je rekao da moj meni, ja trebam ženi tako i tako. Kaže, sva ovo sigurno vrijedi. Dobro. Malo dok se ne upoznaš sa njom, ali nije, evo ja sam i prvi put sad izveo, nije da je ono nešto opasno. Ja. Malo sam, ali se malo sa njom ne. Pa ja mora se malo naviknuti ona na novo okruženje. Ja. Hodi, curo moja, hodi. Su mentalke, ovo su krave, znači nisu ni bosanske, ni buše, ni male, znači ovo. Ona, ja hvala vama mlijeka. Puno, ja ne znam, ne znam. Ja sam danom iskupio, ostalo još 100 eura, evo te još da imaš. Znači od svega je ostalo još i 100 eura. Hvala vam. Ja sam kupio ti i ostalo, evo ako hoćete vi, mislim dobro bi bilo zbog ovih mojih prijatelja. Može naravno da snimimo, može. Da im samo, eto, prijatelji, to tako? Sve moji prijatelji, moji bližnji. Evo ja ću sad pročitati da li je dobro, Arifović Mitko, je. Jeste, jeste. Halilović Avdija, to ste vi, Justić Emir. Ima prvi, ovaj Tutić Senad. Jeste. Hadžić Jasmin, Alić Mevludin, Selimović Halid, Čizmić Hari, Nedžad Gorinjac, jel Gorinjac? Jeste. Aha. Tutnjević Boro, Hamzić Hazim, Šemsudin Dizdarević, Dino Vilić i Edis Selmanović. Svaka čast, evo ja vidim ovdje dosta iz Bihaća, Sapnic, Azina, Bosanska Krupa, Doboj, Bihać, Sanđak. Osvakle se skupili i evo ovaj, da obraduju našu Nanu, jel tako? Kralj. Maša Alejandro. Eno ti, eno vid. Eno, povedi je vam čam. Kada je prilike došla, kad prije koliko dana je? Imao, ja mislim, 4, ima više, ima 7-8 dana, ima. Eto, ima i ono malo, ima i ovo. Mašala. Ali ja ovaj, ne diram lijeka, neću da diram. Da neko, ima za malo. Ne, malo neke da vidim. Imaćeš ti sad, možeš ti. Jel da? Nano, sad i mlijeka, i sira, već i kajma, Bog, kako Bog da. Ja ću se potruditi, ja sad znam gdje ona. Gledao sam kad je ono emisija bila, da je neko dao veš mašinu neispravnu, ja ću se potruditi prvi put kad mi dolazi kuća, to te ono veš. Ej, Bože, drago. Znači i to ću ja dotirati. Eto, Nano, htjela si samo, imala si samo jednu želju, a to je bila koza, a evo, dobila si mnogo više. Eto, imam kozu, a imam pala, lavu. Ja njoj kažem, mene su jedna uzeti dvije, tri koze, ali reko, bolje je kranjca. Imat će više mlijeka, imaš sira, kajmaka, znači ipak je bolje. I ja sam pitao, moraš li, znači moraš li hranit kaj, a mogu ti moraš uzeti. Rekao, ja ću uzeti, do nedlje će biti, eto. Pa rekao, šta ja znam da li ko može, da li ne može, jer to su velike pare i to je od velikoga to. Nema veze, znači. Pa ja, hvala vama puno, nek ste mi zdravi i živi, a ti posebno, ako si voditeljka, malo sam ono, znaš. Sretna si, Allah te darovu, a i vas. Ve. Amin, Nana, ja i vas. Ja sam gledao, stalo ti. Mašala, elhamdulila, Nana, prezadovoljna. Daj komad ljeva, ja sam sada. Svaka čast, svaka mi, Nana. Ja sam se čula s vama par puta na telefonu, ako Bog da, mi ćemo planirati ono što smo se čule vezano. Ja. Što smo govorile, hajde, nećemo sad to otkrivati, ali evo da nam kaže šta je još bilo od pomoći, pa ćemo mi planirati još jedan susret. Ako bilo hrane najviše. Najviše hrane. Narod donosi, recimo, i higijenu i ono, palahin. Palahin puno, ne mogu više ništa. Ništa više ne mogu kazati. Imam, pa dokle, kako?
neki Allah dragi kader, ona. Bog me ti šta hoćeš, sad me briga, je li? Dobro, drago mi je, naravno, s obzirom evo, da smo vidjeli kakva je situacija bila, ali unatoč svemu tome bila sam onako zahvalna i zadovoljna svojom situacijom, bez obzira na sve. To je onako, ja mislim, što je u ljudima i probudilo i te emocije i sve. Ja sam stotinu gledao vaših emisija i šta ja znam, kad sam nju vidio, nije tu nešto, rekao, ja ću ovaj jedan zid, pa nema veze kako god bude. Hvala ti. Znači, ja sam to odmah halali riješio i da ovi moji drugo nisu, ja to njoj uzeo, razumiješ? Kad sam ja rekao njima, pa ajmo mi to začas iskupiti, mi smo da za pol sata sjedli u kafiću, ajmo mi začas iskupiti Boga. Maša, alhamdulillah, Bože beriče, ako Buda da Allah sačuva i sakloni da, a i tebi komšija, gazda. A to ti si rodom Isapni, reče meni. Moja je majka Isapni, a ja sam Kozlučka, direkt Kozlučka. A majka tvoja Isapni, ja sam Isapni. Da to kao žena viče, ja sam rodom. Ona je Isapni, moja mati, Sapanjka Salkić. Salkić, to nije Isapni, to je malo niže Sapni, ima Salkić, znam. Da. Joj. Zemljaci, jel tako? Ja. Nema veze. A ja sam iz Kozluka, Kozlučka Maketića porod. Od Maketića. Mešana Maketić, on je bio blagajnik na Drini, na Navozu. Evo Nano, gdje si planirala možda smjestiti kravu od prilike? Evo ovdje, ako Bog da inšala, tu ću ja sad on nek smjestim malo tu. Smjestim samo malo dolje da ima da joj nije hladno. Dolu. Ne, smije njoj. Slami, nešta, znaš. Kaki njoj ne smije biti i paliti, ma jok. Doveli su mi kozu i jare, donijeli su mi sijena, eno ga onda složila, donijeli su mi mekinja, evo vidite. Imao ja sam mekinja. Unčak, je li bogat? Ba ima, istovario, jest. Ima mekine, ima sijena, ja sam to isto. Super, ma ti si meštini veliki gaza, a? Ja sam, imam srce, ja sam i nisam slab na mlađi, ja. Ja sam slab na starije osobe. Ja. I pa gledam, mislim, ja mate živu i oca nisu živiše. Slab sam na starije osobe. A ovi mlađi, nekako mi može biti, ako je invalid, ovo ono paše, ali ako nije invalid, što će mu šestero, sedmero djece? Ja sam u Austriji, pa planiram sa familijom, kako će mu to drugo djete, kako će, ko će ga čuvat, kako ćemo mi rad. Evo, u tome, starija osoba, šta će ona sad? Ja nemoćni, sami ostali. Ja sam na starije tako, opet i drugim mogu pomoći. Ako gledam da je pomoć za pomoć, ja ću pomoći. Ja. Hvala u bilo, razumije, znači. Ja. A rekao ste u Austriji ste, gdje radite, šta radite? Da ja sam malo poznamo, samo. 40 godina u Austriji. U Salzburgu gradio, ja sam šofer profesionalni, vozim autobuse, kamione. Sad sam ona privremena penzija. Ja. Ženu imam isto u penziji. Imam troje djece, dvije ćerke, sina. Oni su isto rođeni, tamo rade, tamo svi, sve, imam kuću u Bihaću, rođeni si u Bihaću, imam i dole kuću, imam Usapni kuću, eto. No, što to kaže, da Allah dadne još, jel tako? Allah, daj, čim ti, nekom ispružiš ruku, a ja volim ovakvu pomoć, šta nam fali, niko ne osjeti, a neko će to zaslušan biti. I kom je trebao pomoć, na primjer, kod nju, ovo je sad sve. Šta joj treba posle ulja i kave i ovo, malo brašna i eto. Nećemo je tako na to. Eto ti kajmaka, eto ti sira, eto ti mlijeka. Ali bit će dobri ljudi, evo donijeli su, jel tako, ja koliko sam uspjela ono saznati, i brašna i svega. Ma ti si moje srce, ba, ti si moja duša, a i ovi svi što su mi dali, hvala im visoko. Znaš koliko meni ova krava znači? Ja ne znam da si ti dovu kotu da Austriju cijelu, ja bih rekla, nosi Austriju, samo ostavi krav, matere mi moji. Eto, kad imam ja, što rekao moj komšija, nek ima svako. Pa ja, šta ću? Eto, Nano, jedino što nam je ostalo tu, što nećete imati te mašine još uvijek. Ne, mašinu ću ja, dobro. Kupatilo to. Joj, kupatilo. Ja sam sinu se kupala, pošla napolje. Jel da je zima, drtala sam malo. Vić ja mašinu, ja ću doći, znači sigurno ću ja doći. A vić ja malo popričat s mojim i zato moram dalje.
Oni sad vidi da je tu. Tako... Ne imam kupatla, ne imam ona kupatla. Vidjet ćemo na priču. Ja, vidjeli smo baš su tako Bog da, eto, da i to riješimo. Onu najveću želju, kozicu dobila si, hvala ja. Bogu, na ono. Ali evo, dobila si mnogo više, dobila si vidiš, sad i kravu. Ja. Jeste, pravo sam. Zaslužuješ i više, ali ako Bog da, o tom potom. Misliš tako... da zaslužim? Pa ja tebi kažem, rekla sam ti. Nije priča, ali... No, hvala Bogu. Hvala vam puno, mi ćemo se svakako nano još viđat, čuti i telefonski, a i ovako doći ćemo, posjetit ćemo vas. A hvala i vama, isto vam ćemo biti u kontaktu ako Bog da. Kako ti je ime? Avdija. Avdija. Pa ja, ti si mi rekao da je Avdija ime. Rekao sam vas, hvala sam ljudi. Hvala ti visoko, hvala ti. Kad budeš ti zdrava nama živa. Bravo, dobar si čovjek, a Bog me hvala ti. A nije da si dobar. Dok si ovo poklonio, ovo voliko para. Ma nima, da. Stvarno, mislim, hvala vam puno, kad ste mogli tako... Tebi je da bude halal i da ti budeš nama zdrava i živa. 83. Pa dobro, hvala Bogu. Ako Bog da, na, kad ćeš mi ti opet doći? Čućemo se. Pa rekla si da kafu pa pijem. Hoćemo, ja to i planiram, ako Bog da. Ali moramo s jednim iznenađenjem, pa tako da... Mašala. Kad ja budem... Mašala, elhamdulillah. Ja ću nazvat pa ćemo išći čokoladom. Može, može, ako Bog da. Eto, planirat ćemo. Dogovor je pao. Paši. Dođite, kad god želite, kad god hoćete. S kafom i s čokoladom. Mašala, elhamdulillah. Eto. Bože, I onu slatku, jel tako, da popijemo. Koliko ono dugo biješ, nano, da si sama piješ već kafu? Koliko dugo ono godina, jel? Imao 10 godina, više. Ja popijem, rekao sam ti, ja se jedan pinđanić izmjerim, dva. I elhamdulillah, mašal Bože, beriče. Ja sam prezadovoljna. E tako, Bog da se ćemo planirati neka je Avdija dragi i na ovoj sirotinji, na ovom svemu. Ali ja sam zadovoljna. Da mi je još kupatilo kako da... Da ga, biće i to. Nekako, nemam gdje. Eto, da vidi, ba vidjeli ste, brate, na snimanju, moja cura to je snimila. Ljubi je ona. Oči moje, da si nam živa, zdrava, ako Bog da, eto, planirat ćemo ono što smo se dogovorile, može? Ma, jesam ti rekla, ti rad, kako ti znaš? Kako je najbolje u životu? Ja te volim, bilo ne bilo. Hvala ti. Boga mi, i tebi mogu. Ljubi ga, ona. Hvala vam puno na svemu, svakako ćemo biti u kontaktu i sa vama, Avdija i sa Nanom. Zove ba, Nanu, zove. Zvaćemo. Šta ću, a hvala ti na svemu. Nema na čemu. Zdravi, živ bio. I vi meni svi. Allah nek te čuva. I vas. I ko? Ovo će ako Buda do džamije i od džamije, amin Bože, ja ću se Allahu iskati vama svijema od Allaha. Nek ti da Bog još više, sad ću mu. Hvala nam. Vidiš ti te kravice, ba, vidiš ti te kravice. Gledam u te ko u dva oka svoja. A i u njiha koji su mi doveli, vidiš ti šta je čovjek uradio za me. Nama je nano drago da si sretna, iskreno. Jel da? Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.